jer smo sad svi odjednom sve zaboravili. Jer sad odjednom treba Cindy da mi sedi ispred ekrana i da mi kaže u demokratiji šta narod hoće, to treba da se pušta. Da li je možda neka velika siva senka iza svega toga koja ubacuje čipove primitivcima da bi zadržao svoje mesto? Meni je vrlo poznata ta siva senka i dovde mi je došla. Pričale smo dugo i o šundu i o nametanju lažnih vrednosti, a na moje otprilike komentar, ma šta me se tiče, treba živeti svoj život, ona je izgovorila rečenicu koju ću zauvek zapamtiti. Ne tiče vas se, ne mora da vas se tiče, ali kada za 7 godina vaša ćerka dođe sa sponzorom 30 godina starijim od sebe u kuću, ticaće vas se i tekako.